U prethodnoj epizodi smo govorili da je prinčevski par dobio i drugog naslednika, princa Harija. Međutim, ubrzo posle njegovog rođenja, princ Charles se vraća Camille Parker Bowles, dok Diana počinje da ima čitavu plejadu ljubavnika. Šta se to zapravo dešavalo? Iako je ona u medijima uvek bila prikazana kao neka tužna i uplakana princeza koja plače zato što je muž vara, to baš i nije bilo tako. Ako pažljivo sve razmotrimo, ovde se radi o jednom, princu koji se vraća svojoj najvećoj ljubavi, dok uplakana princeza koja pati za ljubavlju svoga supruga nadoknađuje nedostatak pažnje tako što maltene ide iz ruke u ruku onih koji su bili zaduženi da je tim rukama i telom čuvaju. Ali ne u smislu kao ljubavnicu, već kao svoju gospodaricu. Zapravo, oni su bili u službi kraljevske porodice. A kako su obavljali tu službu? Maltene kao da su imali zadatak da vode ljubav sa princezom Dianom. I sada da počnemo tu plejadu njenih ljubavnika, oficira i uglednih ljudi. A počet ćemo od njenog prvog ljubavnika koji se zvao Barry Albert Manaki. A ko je zapravo bio ovaj čovek? Rođen je 1947. godine i prošao je sve moguće obuke za bodyguarda, odnosno za pripadnika specijalnih jedinica u SAS-u. I kao jedan od najsposobnijih policajaca dodeljen je kraljevskoj porodici da istu obezbeđuje i čuva. I njemu je poverena princeza Diana. I on je to čuvanje prebukvalno shvatio. I naravno, pošto je bio lični telohranitelj, bio je maltene njoj i najpodesniji da bude njeno rame za plakanje. Kad god ju je Charles iznervirao svojim odlaskom kod Camille, ona bi dobila napad povraćanja, ispovraćala bi se u svom WC-u i otišla bi do policajca Manakija, isplakala bi se i rekla: eto vidiš, dragi moj prijatelju, koliko sam ja usamljena, tužna i osuđena na patnju. Ja sam zapravo princeza zatvorena u zlatnom kavezu. Ja nemam nikog osim vas. I toliko je bila ubedljiva u tom svom plakanju, maltene bolja i od svoje majke, da bi se ovaj čovek toliko ražalostio i ne samo da je počeo da brine o njenom telu i o njenoj bezbednosti, već je počeo da se interesuje i za njene emocije. I postao je njen prvi zvanični ljubavnik. Ova veza je bila nešto za Dianu najlepše u tom trenutku. Mislila je da su sve zvezde na nebu njene. On je bio jedna od mojih najvećih ljubavi u životu, o čemu mi nije lako da pričam. Kada sam imala 25 godina i zaljubila sam se do ludila u osobu koja je radila u ovom okruženju i on je bio najveći prijatelj koga sam ikad imala. Moglo bi se tako reći. Bila sam kao neka šiparica pred njim sve vreme. Očajna za pohvalom. Očajna. U tom momentu, u to vreme, maštala sam kako ću negde otići da živim s njim. Uživala je u toj priči. Ovaj momak je znao dobro da puca iz pištolja. Počela je da se interesuje, za gađanje iz vatrenog oružja. I maltene ova veza kasnije, u kasnijem periodu, kada se razotkrila od strane novinara, postala inspiracija za snimanje filma Bodyguard sa Whitney Houston. Svi se sećamo tog filma. Da se vratimo mi na princezu i Manakija. On je čovek toliko bio opsednut Dianom da nije primetio da je u stvari primećen od svojih šefova. Ja ne mogu da verujem da čovek kome je poverena bezbednost žene svog budućeg kralja može da veruje da nije pod nadzorom službe. Njega je služba i tekako pratila. I odlučili su da ne obaveste ni kraljicu, a ni princa
o ovim dešavanjima, nego su smatrali da je najjednostavnija priča da Manakija pošalju u prekomandu negdje što dalje od Londona, tamo negdje u neku provinciju. I to se i desilo. On je otišao prvo za Škotsku, a kasnije po potrebi službe u neke druge baze koje su služile za obuku SAS-ovih specijalaca. Ovaj momak, pored strasti ka lepim ženama, gajio je još jednu strast, a to je vožnja sportskih motora. Zapravo onih, kako se kaže, cross motora. I on je voleo da ide po Škotskom gorju i tako tim nekim divljim stazama i da vozi brzo te motore. Smatrao je da mu to podiže adrenalin. I 14. maja 1987. godine u kasnim večernjim satima Barry Manaki se vozio kao suvozač na motoru koji je vozio njegov kolega policajac Stefan Pitt. I išli su jednim slabo osvetljenim putem, a ispred njih je bilo vozilo koje je vozila misteriozna žena sa naočarima. Ta žena je uključila signalizaciju, zapravo znak skretanja za levo na raskrsnici, a na toj istoj raskrsnici, u toj istoj ulici gde je ona htela da skrene, bio je jedan automobil Ford Fiesta koji je vozio jedan 17-godišnji mladić. On je zapravo tek položio vožnju i bio je jako neiskusan. I kada je video da ova žena skreće u tu ulicu i on je započeo svoje skretanje u desno i direktno se sudario sa motorom na kome je bio Barry Manaki sa svojim kolegom Stefanom. Žena koja je skrenula nastavila je vožnju bez zaustavljanja i njoj se gubi svaki trag. Ona nikada nije bila pronađena niti identifikovana, a na kraju krajeva ništa nije ni pogrešila. Jer pogrešio je ovaj neiskusni mladić od 17 godina i on je svojom greškom izazvao smrt Barrya Manakija i tešku povredu njegovog kolege Stefana. Vest o njegovoj smrti Charles je saopštio Diani prilikom dolaska na jedan prijem. Moram da ti kažem da je Manaki poginuo danas u saobraćajnoj nezgodi i baš mi je žao. Diana je u tom trenutku dobila takvu želju i potrebu da vrišti, međutim, pošto je obezbeđenje otvorilo vrata i ona je faktički iskoračila iz automobila, tu je bilo gomila i paparaca i novinara i televizijskih kamera i šta sve ne, ona je samo nabacila osmeh, suzdržala se. Godinama je posle ovog događaja pričala da je jedna zvezda sa njenog neba zauvek nestala. Govorila je čak da je u jednom trenutku bila spremna da sa ovim čovekom ode na kraj sveta, da se odrekne svega i da počne da živi kao normalna žena. Međutim, princeza nije dugo patila za momkom koji je nastradao u svojoj 40. godini. Ubrzo posle ovoga dolazi novi ljubavnik. Zapravo te iste godine. I to je bio jedan konjički oficir koji se zvao James Hewitt. Ko je zapravo bio ovaj momak? On je rođen 30. aprila 1958. godine. Malte ne generacija sa Dianom. Bio je stariji 3 godine. Bio je jedan od najšarmantnijih ljudi koje ste ikada mogli da sretnete. On je ne samo bio najlepši oficir kraljevske garde i najšarmantniji, on je bio rođeni playboy. I po engleskom ukusu lepote, on je bio idealan muškarac. Bio je riđ, dobro je jahao konja, zato je i bio konjički oficir, igrao je dobro polo, žene bi ga odmah uočile prilikom tih utakmica i što je najjača priča, imao je fantastičan smisao za humor. To je ono zapravo što žene najviše vole. Njegova svaka priča se završavala flertom. Da li su to u pitanju novinarke, da li je to u pitanju diplomatski kor, da li je to u pitanju neka princeza iz kraljevske porodice, nema veze, on je bio spreman da se nabacuje i princezi Ani i bilo kojoj.
Ali on je to radio sa takvim stilom da mogu da mu zavide i filmski glumci. Ja ne znam ni jednog hollywoodskog glumca koji ima takav stil i šarm kao pomenuti gospodin. Ja mislim da pored njega ni sami George Clooney ne bi imao nikakve šanse kod neke dame. Takav je šarm imao ovaj momak. A kako je zapravo sve to počelo? Odmah, pošto je Manaki prekomandovan, Diana je odjednom poželjela da i ona prisustvuje odlasku u lov sa princom Charlesom, ali pošto je imala fobiju još iz detinjstva od jahanja, jer je pala bila jednom kao mala sa konja, ona je htjela da ima i dobrog učitelja prvo za jahanje. I ona je odabrala nikog drugog nego baš Jamesa Hewita. Prvi put sam upoznao princezu od Velsa kod zajedničkog prijatelja na večeri. I ona je bila zainteresovana i želela je da pobedi svoj strah od jahanja, a bio sam u mogućnosti da budem predstavljen, da tako kažem, kao potencijalni instruktor za nju. Ubrzo je njena dvorska dama sredila da ona dođe u konjušnicu na jahanje. To se desilo jednog dana dok je on timario jednog pastuva. Ona je došla i počela je da jadikuje kako bi ona najradije uzjahala upravo tog konja, ali da ima veliki strah od jahanja i da prosto ne može da veruje da neko može taj strah da otkloni. I naravno, James je rekao, lady, ako ste za jahanje, ja ću vam pokazati koliko je to u stvari bezopasno. Samo slušajte moje instrukcije i sve će biti u redu. Ali to je rekao sa takvim šarmom da se to jahanje zaista i završilo jednim pravim galopiranjem. Njoj se dopalo to što ona sada odjednom jaše bez straha u prisustvu ovog konjičkog oficira i ta obuka je potrajala, boga mi, mesecima. Jahali smo pored ljudi i oni bi pogledali gore ka njoj, ali je ne bi prepoznali. Ona je u to vreme bila u dubokoj depresiji, a nije imala kome da se obrati za pomoć. Nije imala ni jedno prijateljsko uho. Kome bi se poverila, ako razumete, a ja sam bio tu da je slušam. O svim njenim strahovima i njenoj nesreći. Naravno, on se prenerazio kada je ovo čuo. Štampa je u to vreme špekulisala koliko je stabilan Dianin i Charlesov brak. Prvi put kada mi se obratila u vezi ovog problema, u vezi nezadovoljstva u njenom životu, bio sam u šoku. Zato što nisam želeo da poverujem da je toliko nesrećna koliko tvrdi da jeste. A u tom trenutku smo se već dovoljno sprijateljili, poznavao sam je tada već nekoliko meseci i poverila mi se kao prijatelju. Međutim, ona mu je jednog jutra rekla da ona ide na imanje Sandringham, gde će biti sa porodicom i da se i on pridruži, znači njima tamo, da bi oni nastavili sa časovima. I Hewitt je to i uradio. Očajnički je pokušavala da ohrabri svog muža da se zaljubi u nju i sa time sam bio prilično upoznat. Očajnički je želela da popravi svoj brak i smatrala je da se on ne trudi dovoljno i to ju je mnogo bolelo. I došao je u Sandringham i nastavili su sa jahanjem. Malo su se i udaljili od imanja, otišli su u jednu šumu i tamo je pao i prvi poljubac. Nije joj bila namera da se zaljubi u mene. I naravno meni nije bila namera da se zaljubim u Dianu, ali to se desilo. Kasnije, posle tog poljupca, bilo je tu i više nežnosti, koja je prerasla u jednu dugu i pravu ljubav, koja je potrajala čitavih 6 godina. Naravno, oni su svoju vezu morali da kriju od svih i Hewitt je bio mnogo pametniji od prethodnog ljubavnika. Mnogi to odmah nisu primetili. Nešto se zuckalo i pričalo, ali niko ništa zvanično nije mogao da dokaže. Diana je bila srećna. Uvek je u prisustvu ovog čoveka cvetala od sreće, što se vidi i na jednom od snimaka
kada ona njemu uručuje pehar za jednu pobedu u jednom konjičkom takmičenju, gde ona ne može da prikrije zadovoljstvo što je upravo on pobedio i ponaša se kao jedna prava zaljubljena šiparica. Inače, oni su se viđali uglavnom u njegovoj kući gde je živela i Hewittova majka. Ta kuća se nalazi na obali mora. Tamo je, znači, obezbeđenje vozilo princezu. Moja mama voli da ugošćuje ljude i rekao sam joj, dolazi nam jedan gost za vikend i to je Diana. I ona je rekla, o divno, fantastično. Tako da je to bilo kao da je došao neki sasvim običan gost. I tako se nastavilo. Ona bi u njegovoj kući u Devonu kuvala ručak za oboje, bila je presrećna, nije imala napad bulimije, mislila je da je ceo svet sada njen. I jednom je čak i predložila Hewittu da razmisli da li bi možda bilo najpametnije da se ona razvede od princa Charlesa i da počne život sa njim na nekom mestu po preporuci i želji samog Hewitta. Sasvim jasno da je to bilo nemoguće, ali u to vreme činilo se prilično lepim da se izgubimo u takvim snovima. U snovima o tome kako ćemo moći da provedemo život zajedno. I ovaj prelepi konjički oficir je, i pored svega toga što je preduzeo da ne bude provaljen u ovoj ljubavnoj aferi, ipak bio zapažen od strane bezbednjaka, što je i normalno. Upravo tada, u tom periodu, kada bezbednjaci prenose princu Charlesu šta zapravo njegova supruga radi sa Hewittom, govore naravno i kraljici i princu Filipu, počinje onaj čuveni zalivski rat 90. godine, kada Irak napada Kuvajt i kada dolazi do međunarodne intervencije. Bezbednjaci su procenili da vrhunski konjički oficir može biti i dobar tenkista i poslali su Hewitta prvo na obuku za tenkistu u Nemačku, gde ga u jednoj engleskoj bazi princeza Diana pod izgovorom neke humanitarne akcije za decu obilazi pred sam odlazak na front. Prilikom te posete Diana je Hewittu obećala da će ona njemu biti verna, da će ga čekati, da će mu pisati pisma, da je on njena najveća ljubav u životu i da je prava nepravda što je kraljevska porodica odlučila da ih razdvoji i da samo Bog može da čuva Hewitta, jer se ona plašila da je možda služba odredila ovog mladića da nastrada negde u pustinskom pesku na Bliskom istoku. Zato što je ona verovala da je i Manakiju nameštena saobraćajna nesreća u kojoj je nastradao. Nisam želeo da je ostavim i da dopustim da se vrati na onu tačku na kojoj je bila pre nego što smo se sreli. Malte nekada se razdvajala od Hewitta, bila je ubeđena da ga više nikada neće vidjeti. I plakala je. Ali ove suze za svojom ljubavlju nisu bile iskrene, verujte mi, jer je već godinu dana Diana bila u flertu i dopisivanju sa jednim svojim poznanikom još iz detinjstva. Zapravo, to je jedan mladić koji je bio naslednik jedne prebogate porodice koja je imala industriju za proizvodnju džina, a njegovo ime je James Gilby. On je rođen 1950. godine, bio je stariji 11 godina od Diane, bio je jako iskusan sa ženama i ujedno je bio i direktor za prodaju Lotus automobila. Čovek koji je imao sve u životu. Puno para, lepo je izgledao i imao je šarma da osvoji srce bilo koje žene koje mu se dopada. Diana i on su redovno razgovarali telefonom, ali oni nisu znali da ih služba zapravo prati i prisluškuje. Bili su naivni i ona i on. I prilikom tog razgovora, koji je u Engleskoj poznat kao Squidgy Gate, on je nju preko 50 puta nazvao Squidgy i rekao je da je on zaista iskusan i ozbiljan muškarac
i da nikada neće dozvoliti da ona pati na bilo koji način. Ona mu je rekla da je njoj drago što su oni u vezi, ali da ona ne bi želela da ostane trudna sa njim. Na što je on rekao, ne brini dušo, to se sigurno neće dogoditi. Što je ukazivalo da su oni bili u intimnoj vezi. Ovaj razgovor je kasnije, 1992. godine, objavljen u engleskoj štampi. Znači, transkript ovog kompletnog razgovora je mogla da pročita engleska i svi ljubitelji monarhije, a i oni koji nisu, naravno. Čitala je to i kraljica, čitao je i princ Charles. Oni su lepo pročitali kada Squeegee, zapravo Diana, kaže kako je nesrećna u braku, kako pored nje ima i treća osoba koju nije imenovala u tom trenutku, da ona živi jedan veštački život sa princom Charlesom i da bi bila najsrećnija kada bi je James odveo na Falklandska ostrva. Jer kada to kažete u Engleskoj, to je otprilike kao ono, idem na kraj sveta. E sad, zašto su se tačno Gilby i Diana rastali, to možemo samo pretpostaviti, ali ja mislim da je njemu neko iz službe dojavio da su pod prismotrom i da je ovaj iskusni lisac odlučio da se povuče što dalje od svoje ljubavnice. I odlučio je da se ne igra svojim životom. Nakon pedale koju je dobila od Gilbija, princeza je bila jako razočarana. Naravno, kao i sve žene. I ona je u toj patnji razmišljala kako sam ja ovako nesrećna, kako ne mogu da nađem ljubav svog života, šta se ovo dešava sa ovim muškarcima, zašto oni nisu sposobni da sa jednom tako jakom i uglednom ženom kao što sam ja budu u vezi, zašto odlaze, čega se plaše. I onda je ona jednom od svojih tih sekretara, koji su se non stop motali oko nje, postavila pitanje kako se beše zove onaj pevač koji je pre nekih 6-7 godina napisao pesmu posvećenu meni. A sekretar je rekao, pa lady, radi se o Brianu Adamsu, jednom od naših najvećih muzičkih zvezda u Engleskoj. I ona je rekla, ja bih volela da upoznam tog gospodina i da mu se zahvalim što je pesmu posvetio meni. Organizujte sastanak. Rečeno, učinjeno. I počela je nova ljubavna afera između Lady Diane i Briana Adamsa, koja nije dugo trajala jer su oboje bili poznate ličnosti i mogli su vrlo retko da se viđaju i pod određenim uslovima. A to nije odgovaralo ni Brianu, a ni princezi Diani. I negde, otprilike baš u ovo vreme, princeza Diana je naglo prestala svoje druženje sa najboljom drugaricom, zapravo vojvotkinjom Sarom Ferguson. Njih dve su bile, kao što znamo, nerazdvojne i odjednom prekida se svako druženje. Međutim, štampa je primetila da se njih dve više ne viđaju na tim prijemima, na zabavama i odmah su počeli da pišu u vezi toga razne pretpostavke, zbog čega se njih dve ne druže. Neki su pisali da je najverovatniji razlog taj što je Sara bila miljenica kraljice i da je taj njen odnos sa kraljicom izazvao ljubomoru kod princeze Diane. Međutim, bilo je i nekih drugih navoda koji su govorili nešto sasvim drugačije u vezi cele ove priče. A zapravo radilo se o mogućoj aferi između Diane i njenog devera, zapravo muža vojvotkinje Sare Ferguson, princa Andrewa, jer u mnogim situacijama fotoreporteri i paparaci uhvatili su ovo dvoje mladih ljudi kako su prilično bliski. A za princa Andrewa se pričalo još i ranije iz njegove maltene najranije mladosti, još pre braka, da je svake večeri u njegovu sobu, znači u dvorcu, dolazila neka druga devojka, a nekad, boga mi, do jutra su se menjale i dve. A kasnije je on u medijima bio optuživan i za raznorazne neke druge stvari,
o kojima ste najverovatnije čuli, ali sada ih nećemo pominjati. Da li je princ Andrew bacio oko i na svoju snaju, Dajanu, to niko sa sigurnošću ne zna, osim njega. Bilo kako bilo, Dajanin ljubavni život se nastavlja dalje. I u međuvremenu se sa ratišta i zaliva vraća James Hewitt. I naravno, susreću se princeza Dajana i on. I njihova veza se nastavlja. Naravno, Charles je to saznao. Saznala je i štampa. I počeli su da pišu kako Charles i Dajana više ne spavaju u istom krevetu i u istoj sobi, već da su faktički razdvojeni, kao što i jeste bilo u tom trenutku, i izbila je velika afera oko toga. Naravno, Charlesovi ljudi iz službe bezbednosti su njega obavestili da se princeza ponovo viđa sa Hewittom i on je znao za sve. Nije mogao da izdrži i poverio se svojoj ljubavnici. Princ je rekao Kamili da on ne može više to da izdrži i da će prvom prilikom da obavesti kraljicu o svemu i da od nje traži da se on i Dajana razvedu. I tražio je od Kamile da ga ona podrži u ovoj ideji. Međutim, ona mu je rekla da bi ona bila najsrećnija kada bi on odlučio da zadrži svoj brak i da bi ga ona u tome podržala, jer je on ipak budući engleski kralj. I da mora da podnese i te svoje, kako je ona u tom trenutku rekla, sitne afere njegove supruge. I ti, dragi, nisi baš neka cvećka. Ali on je rekao, dušo, to nije isto. Svaki engleski kralj u istoriji je imao ljubavnicu i ne vidim zašto bi u mom slučaju to bilo drugačije. Što ja da kršim tradiciju? I na kraju krajeva, ja svoju ženu ne varam sa raznoraznim ženama, već sa tobom koja si moja prva i najveća ljubav. I kad se razvedem od nje, ti ćeš biti moja supruga i buduća kraljica. Kamila je samo oborila pogled i rekla je, dušo, to ne ide baš tako, jer moraš na kraju krajeva shvatiti da sam i ja udata žena, a osim toga mi smo i kumovi. Na što je Charles onako reagovao goropadno i rekao je, pa zar si ti zaboravila da su monarsi u Engleskoj i vrhovni sveštenici Anglikanske crkve? Ja mogu da raskinem svaki brak i svako kumstvo, ako to budem želeo. I šteta što nisam sada kralj, jer ja bi prvo razveo svoj brak, a onda tvoj brak i proglasio bi nas mužem i ženom. A u ovom slučaju ja moram da molim svoju majku da ona uradi to umjesto mene. I naravno kraljica čita štampu, čita da se ljulja brak njenog sina i njene snaje, da je maltene ugrožen presto, budućnost prestola, nije joj sve jedno i želi informaciju iz prave ruke. I smatrala je da u tom trenutku ne može niko bolje da je informiše od princeze Ane, zapravo od njene rođene ćerke. I odlazi kod nje na imanje, nosi one novine i kaže, Ana, ja te molim da mi objasniš o čemu se ovde zapravo radi. Ana je pogledala naslov i rekla je, majko, moraš znati da su oni sasvim različite osobe. Tačno je da Charles ima ljubavnicu, kao što i sama znaš, radi se o Kamili, međutim, on ima samo nju, dok ona njega vara sa čitavom gomilom ljubavnika. I da je takva gužva u Kensingtonskoj palati, malte ne kao na autobuskoj stanici u Londonu. Da se zapravo ne zna ko izlazi, a ko ulazi u Dajaninu spavaću sobu. I da je interesovanje za nju tako veliko da prosto ona ne može da veruje da se to sve dešava, a da kraljica tek sada pita o čemu se radi. Kraljica je bila u šoku. Ali ubrzo posle toga ona je naredila da princ Charles i Dajana dođu na razgovor kod nje i kod princa Filipa i da objasne zapravo o čemu se radi. Na taj razgovor
Charles je došao sa spremljenim planom koji je mislio da iznese u cilju svog razvoda. Međutim, on nije ni mogao da dođe do reči. Diana je onako, kada je ušla, maltene zauzela pozu neke svetice, na što je kraljica, ne bih rekao pala, ali je pokušala da sačuva brak svoga sina i ugled svoje dinastije i bila je maltene na strani svoje snaje i rekla je: Charles, hoću da se vas dvoje usaglasite oko vašeg života, jer je u interesu vaše dece da ostanete u braku. I rekla je Diani: snaja, molim te, ti malo smanji promaju u svojoj spavaćoj sobi. Bojim se da ćeš dobiti upalu pluća. Veliki je propuh. Zapravo, ne zna se koja se vrata otvaraju, a koja se zatvaraju. Ponoćna promaja je najopasnija u našim zamkovima. I Diana je rekla: naravno, kraljice, apsolutno vas razumem, jer želim da sačuvam ovaj brak, jer zaista volim Charlesa. I kraljica je rekla: super, u redu je, to je zapravo to što sam i želela da čujem. Završili smo ovaj razgovor i neka tako bude. Vi po svaku cenu morate sačuvati svoj brak. Charles je bio u šoku i bio je očajan i rekao je: a zar moje mišljenje u ovom razgovoru nema nikakvog uticaja i niko neće da ga sasluša? Pa nas dvoje smo toliko različiti, ja to moram da vam objasnim. I kada je on to rekao, ustao je vojvoda Filip i rekao je: slušaj, sine, i tvoja majka i ja smo toliko različiti, ali zbog tebe i zbog tvoje dece i zbog, naravno, dinastije i krune, mi smo u braku i mi se volimo i ponašamo se kao pravi monarsi. I nemoj slučajno da ti padne na pamet da razmišljaš o razvodu. Što se mene tiče, možeš sada otići na svoju omiljenu polo utakmicu, jer, kao što vidim, ako ostaneš još 2 minuta, zakasnit ćeš i nećeš biti u prvoj postavci tima. I u tom trenutku Charles je onako dobio neku snagu, nije se više osjećao kao onaj student istorije i arheologije, već se osjećao kao pravi mornarički oficir. Ustao je i rekao je: slušajte vi, vojvodo, otkud vama pravo da vičete na budućeg kralja? Ovo je zadnji put da ste to učinili, a za moju utakmicu ne brinite. Ja ću na nju stići i moj tim uvek pobeđuje. I demonstrativno je izašao iz kraljevskog salona i nije hteo da popije čak ni onaj čuveni engleski popodnevni čaj. Dok je Diana onako skrušeno kao svetica ustajući uz blagi naklon poljubila ruku i vojvodi Filipu i kraljici. I Filip je rekao: eto, sve vreme ti ja pričam da je ovaj naš razmažen i da smo trebali da ga malo čvršće i vojničkije vaspitavamo, dok si ti tvrdila: naše dete, naš prvenac. Vidiš kako se ponaša buduća kraljica majka. Ljubi ruku svome svekru i svojoj kraljici. Kraljica ga je naravno pogledala ispod oka, podigla je onako obrvu kako to samo žene znaju da urade i nije ništa rekla. Naravno, Charles je stigao na utakmicu, bio je jedan od zapaženijih igrača, ali ne po dobroj igri, već po odsutnosti. Oni koji su posmatrali tu polo utakmicu u jednom trenutku su i pričali dugo posle toga da je Charles bio toliko dezorijentisan da je nekada jahao na pogrešnu stranu. I posle utakmice on je otišao na svoje imanje Highgrove House da bi se tamo odmorio i ispraznio i da bi tamo sredio svoje misli. I naravno Charles je došao na ideju da pozove Kamilu i da joj kaže svoje mišljenje i svoj plan. I rekao je: toliko sam besan da ću sada Dianu da stavim na test.
neću joj se javljati danima, a bit će pod nadzorom, da ja vidim da li će doći u iskušenje da pozove svog ljubavnika da dođe kod nje. Baš da vidimo šta će se desiti i ko ovde koga pravi budalom. Danima je Diana pokušavala da dobije Charlesa. Sekretari su se javljali i rekli su njegovo veličanstvo je napolju, sadi neko drveće, otišao je na jahanje, obilazi imanje. Uvek su našli neki izgovor da se princ ne bi javio. Ona je bila besna i to je trajalo danima. Naravno, oni koji su pratili njeno kretanje nisu mogli ništa da zabeleže u smislu sumnjivih dolazaka potencijalnog ljubavnika. Međutim, u jednom trenutku on se ipak pojavio. I to u 2 noću. I niko drugi, no zapravo James Hewitt. Došao je kod Diane oko 2 noću, zadržao se u njenoj spavačoj sobi do 6 ujutru i otišao je, što bi se reklo, ranom zorom. Naravno, bezbednjaci su sve to snimili i obavestili Charlesa. Kako je on reagovao na sve ovo i šta će se dalje dešavati u tom lancu i čitavoj plejadi novih ljubavnika i sve većih avantura, vidjet ćemo u sledećoj epizodi.